Ni selo Donji Dobrić kod Loznice nije dospevalo u udarne vesti tokom poplavnog talasa, jer nije bilo ljudskih žrtava, srećom, ali drame i neizvesnosti jeste. Njihova agonija počela je 14. maja usred noći, kada su shvatili da opasnost stiže i da je vrag odneo šalu. Tamošnji žitelji, mahom poljoprivrednici, spašavali su šta se spasti moglo, ali se prave razmere štete tek sad vide. Uništilo nam je sve zemljače, sve kukuruz, ječam, košnice, živinu, nešto smo malo, što kaže, spasli živine, pšenice je nešto malo ostalo, vidite i sami kako je katastrofa, pa etite. Šta ćete se boriti da presete? Pa kukuruz moramo sve da presejemo u toku domraka, ječam još malo sačekamo da se osuši, da popalimo, da sejemo silažni kukuruz i to je to, travu smo pokosili, moramo i to da sklonimo, da popalimo, da bi rasla druga. I šta ćemo, što je tu je, ne možemo. Od kukuruza ništa neće tu spasiti? Pa nema ništa, ovdje imamo malo jedno desetak arija, ovo sve moram presejati. 2,5 hektara moram presejati, to nema ništa. Dakle je vama voda došla i šta kaže ovi stariji meštani, jesi sećali da je nekako? Ovako, ovake poplave se ne seća ni ja i stariji meštani ovdje. Ovo je došlo i od Jadra, reke Jadra i od reke Lešnica. Tu je se sastavilo sve, mi smo ovdje baš na tom udaru. Nema 100 metara od reke Jadre i od reke Lešnice i ona je to nama sve kad se sastavilo, to je sve udarilo na ovaj kraj i to nas je sve uništilo, što kažem. Vode je bilo preko metara? Preko metar, bilo je na mjestima i dva i preko 2 metra. Ali kažem ti, nije, niko se ne seća ovakve volike poplave. Ja sam obrođen, meni je 60 godina, nisam upamtio kak, nije ovo bilo malo skroz. Je bilo nekog upozorenja, jeste očekivali da nešto tako možda se desi, s obzirom da su već stizale vesti? Da su... Pa stizale su vesti, ali niko to nije toliko mogao da veruje da će tolika voda da bude. Jer što kaže, nije nikad bilo, eto, mislili smo bit će to nešto manje, ali to nas zadeslo u noću. No u noći, tako da nismo, nismo mogli da šta spasemo. Nestalo struje, ne vidiš ništa, ideš, gaziš, što možda spašavaš. I to je to, šta ćeš. A koliko je to dramatično bilo, evo ove bale koje vidimo, stigle su iz Kozjaka koji je 5 km. Jes, 5 km, radi šta je ovi bala, ovo sad treba sve izneti, pune su vode, ila. To sve mora da se očisti da bi se pripremila leja, da se seje nešto drugo. Da je bilo sreće početkom juna, skidao bi se ječam u koji je domaćin uložio mnogo, ne bi li ga sačuvao od bolesti i insekata. Tu njivu sada će najprije morati da zapali, a potom poseje bilo šta kako bi prehranio stoku do sljedeće godine. Para za novu setvu se nema, obećane pomoći od države također, pa je Mihajlo primoran da se zadužuje jer ni na sporedne aktivnosti, poput proizvodnje meda, više ne može da računa. Pčele su otišle, ne, svega od 30 društava, svega mi je jedna ostala da nije poplavljena. Ono sve, uhvatila je donji deo gdje je matica i leglo, to je uginulo sve. I ima još nešto pčele što je ostalo god na spratu, to samo eto, nema ništa, nema legla, nema ništa, živi dok može i gotovo, nema ništa to. Pčele su nam otišle. Otišle su i kokoške, nešto golubova, morke, pa čak i patke. Od snage takve matice, eto, ni one nisu mogle da se spasu. Jedino što Mićanovićima u kuću voda nije prodrla, dok su svi drugi objekti vidno oštećeni. Jeste ugrubo onako računali, koliko štete ste imali? Joj, ne biti, nisam ni računao, ne smijem ni da računam. Šta ćeš, nemamo. Ostali smo i bez hrane, i bez, i povrće mi je uništilo, kukuru, sve ovo, pšenicu, ječam, nisam ni računao. Da, imali ste i plastenike? Imao sam i plastenik, odnelo to sve. Imao sam kupus počovelj da se zavija, paradajz i on sve to odnelo. Šta ćeš? Ove vredne ljude ni gotovo mjesec posle poplave niko nije obišao, niti je evidentirana šteta koju su pretrpeli. Pola vekne hleba i 2 konzerve sardine jedina je pomoć koju su do sada dobili. To ih boli jer su zaboravljeni od svih, ali ne napušta ih vedar duh i optimizam jer, kako kaže Mihajlo, mora se živjeti dalje. Samo da se ovo pregura nekako, da ostanemo živi i zdravi, pa vidjet ćemo nekako. Mora se živjeti. Poštovani gledalci, poljoprivrednu emisiju U našem mataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posjetite www.poljoprivrednaemisija.com.